će mu dati. A pade Gagi na tebe, pade! Pade Gagi na tebe, ja šta da radim? Dragane! Pa si zaro jedna, ne? Tanja, ajde na grudvanje, Tanja. Hvala. Udariš me što pati! Gdje si rođo? Daj toliko zumbiraš, daj mene zumbiraš. Jel ti rekao, pazi Jovane! Ma čekaj moja kamermana malo. Kako ma? Jao! Holy shit. Snimaj. Da? Čisti me lepo. O, ne može da se nos suši taj noska. Usadi se drvo događa. Retko se zima. Retko zima, mama i sad ne može. Dobre, to ti mene napuši u zbog njih. Ti si kolateralna. Ti si kolateralna šteta. Čekaj, Miško, da te gađam. Gledaj ga, pobeže. Nema iskretanje! Nema iskretanje, ovo je... Morate izgubiti! Baš je lepo, fantastično. Bacim ovo. A kako mi to baciš? Gore u drvo, gotovo, nanesti ispotent, gore u drvo. Zdravo momci. Ovaj zapis je retkos. Daj mu lopatu. Daj ti lopata. Daj mu Ike lopatu. Daj mu lopatu odmah. Ono čim je naučnik. Li. Pazi, pazi, pazi. Napada na telefon, bre. Ej, ajde ti da dajem lopatu sad. Ah, Da ti da dajem lopatu, pa si ti igra.